Uz pirotski i sjenički najpoznatiji autentični srpski ćilim je staparski. Poslednjih godina žene iz udruženja Staparska ruža obnavljaju tradiciju iz vremena kada je njihovo selo bilo centar ćilimarstva u Bačkoj. Ruže, buketi, venci cveća, sve su to prepoznatljivi motivi na staparskom ćilimu. Tokom poslednjih nekoliko godina spontano je nastao i brend Staparske ruže. Kažu, treba dosta vremena da bi završni proizvod zadovoljio kriterijume. Dok je prošao taj neki period obuke, ja sam odmah mogla da nastavim sa tkanjima, ali sad naravno kako su prošle godine, tako se i rad usavršava i dolazimo do sve lepših radova i boljih. U poslednjih 50 godina niko u Staparu nije sedeo za razbojem. Ipak, ova generacija tkalja ima cilj da staparski ćilim očuva, a sve više je i dece zainteresovane za ovaj zanat. Ovo je teniska loptica sa staparskom ružom koju želimo da poklonimo Novaku Đokoviću. Staparske tkalje stalno proširuju svoju delatnost, pa su nedavno počele da prave i posebne prirodne anatomske jastuke. Staparska ruža ćilim sa punjenim sa ljuspicama od helde. Jastuk je anatomski, antialergijski, nema razvoj grinja i 100% je priroda i odiše nekom svežinom. Udruženje Staparska ruža postoji već 5. godinu. Imaju ukupno 15 članica, a od toga 4 aktivne tkalje. I za sada još uvek uspevamo svu robu da prodamo i plasiramo. Želja nam je da idemo do preduzetništva, da možemo imati žene zaposlene u stalnom radnom odnosu i idemo ka tomu. Do duše treba još dosta vremena, ali ne odustajemo. Tkalje iz Stapara su svoje ruže izatkale na prekrivačima, tkanicama, papučama, privescima. Pokazale su se kao maštovite, pa uskoro možemo da očekujemo i neke nove ideje i staparsku ružu na drugim predmetima.